šira i uža sintagma, odnosno broj sintagmi u rečenici. Pošto je sve o sintagmama objašnjeno i naučeno kako treba, i kada je sve poznato, pojavi se pitanje da se odredi broj i vrsta sintagmi u nekoj rečenici. Vrsta i nekako, jer se određuje prema glavnoj reči i nije problem. Ali broj? Ni to nije teško ako se rečenica pažljivo prati i primene se jednostavna pravila za analizu. Imajte na umu da se posebno u imeničkim sintagmama pojavljuju manje celine koje su također skupove reči ili sintagme. Te manje celine zovu se uže sintagme, ali ni skupovi reči nisu uvek uže sintagme. Naprimer, neobičan težak zadatak. Pridevi neobičan i težak jesu atributi za imenicu zadatak. I na prvi pogled liče da su skup reči ili sintagma. Ali iako su kao dve reči, atributski skup, nisu sintagma jer ne zavise jedan od drugog. Potpuno ravnopravno može se reći neobičan težak zadatak ili neobičan zadatak ili težak zadatak, što pokazuje da svaki od prideva može biti samostalno upotrebljen. Prema tome imamo samo jednu sintagmu. Ali ako bismo u rečenici naišli na neobično težak zadatak, opet imamo imenicu zadatak, koju bliže određuje atributski skup, ali koji za razliku od prethodnog može da postoji samo kao celina, jer su reči neobično i težak neodvojive jedno od druge. Zato je u ovom slučaju atributski skup neobično težak iskazan sintagmom. Kako to utvrđujemo? Normalno je da kažemo neobično težak zadatak ili samo težak zadatak. Ali nikada nećemo reći neobično zadatak i to je dokaz da su reči neobično i težak neodvojive jedno od druge. Često se međutim pogreši kada se naiđe na skup težak zadatak iz gramatike, jer ovakvi primjeri vizuelno i semantički po značenju, odnosno smislu, navode učenike da glavnu reč, zadatak, upotrebe dva puta. Težak zadatak i zadatak iz gramatike. Ovo je potpuno pogrešno, jer kao što jedan predikat određuje samo jednu rečenicu, zapamtite da jedna glavna reč određuje samo jednu sintagmu. Evo kako izgleda određivanje sintagmi u rečenici. U rečenici Sašiću ti žućkasto zeleno odelo išarano crnim prugama, prvo određujemo članove. Sašiću predikat u rečenici ti ne pravi objekat jer odgovara na pitanje kome i žućkasto zeleno odelo išarano crnim prugama objekat u rečenici ili pravi objekat u rečenici jer odgovara na pitanje šta ću ti sašiti. Pošto izdvojimo sintagmu, prvo tražimo glavnu reč, a to je reč koju ne možemo obrisati. U ovoj sintagmi ta reč je odelo, po značenju je imenica i sintagma je zato imenička sintagma. Na osnovu glavne reči sada, kao na osnovu predikata u rečenici, postavljamo nova pitanja na koja tražimo odgovore i sintagme. Imamo najpre reč žućkasto zeleno, koja je odgovor na pitanje kakvo odelo. I to je atribut za imenicu odelo. Vidi se da je u pitanju jedna reč, a ne skup reči. Na isto pitanje kakvo odelo odgovara i sledeći skup, išarano crnim prugama. Dakle, nije obično, nego baš išarano crnim prugama. I to je atributski skup ili uža sintagma u široj imeničkoj sintagmi. Dobili smo još jednu sintagmu i ponavljamo postupak. Išarano crnim prugama. Glavna reč je išarano, radni glagolski pridev, dakle glagol, pa i sintagma glagolska. Pitanje koje možemo postaviti je
čime ili kako išaran? Odgovor je crnim prugama i to je zavisni član glagolske sintagme i sam sintagma. Eto i treće sintagme, crnim prugama, čija je glavna reč prugama. Imenica, pa je i sintagma imenička. Ostale su nam dve reči, crnim i prugama, i dalje više ne možemo deliti. Konačno, u datoj rečenici imamo tri sintagme. Žućkasto zeleno odelo išarano crnim prugama, imenička, išarano crnim prugama, glagolska, i crnim prugama, imenička. Ili u primjeru, car igračaka je vrlo blagorodno stvorenje. Predikat u rečenici glasi je vrlo blagorodno stvorenje. Subjekat, car igračaka. Odmah vidimo da je subjekat car igračaka sintagma i to je prva sintagma u rečenici. Vidimo takođe da je u pitanju imenski predikat koji ima imenski deo vrlo blagorodno stvorenje ili predikativ, odnosno predikativnu sintagmu jer je iskazan skupom od tri reči. Glavna reč predikativa je stvorenje, po značenju je imenica pa je i sintagma imenička. Imamo novi skup vrlo blagorodno, atribut za stvorenje, ali sam sintagma, čija je glavna reč blagorodno. Blagorodno je pridev, pa je i sintagma pridavska. Analizom smo utvrdili da i u ovoj rečenici imamo tri sintagme. Car igračaka, vrlo blagorodno stvorenje i vrlo blagorodno. Zadaci nisu teški, samo treba biti strpljiv, igrati se i do rešenja doći postupno. I zapamtite, jedna glavna reč određuje samo jednu sintagmu.